Ćao drugari, obraćam se vama koji imate pun ormar garderobe, a nikad nemate ili nikad ne znate šta da obučete, zato nastavite da gledate ovaj video jer slede razlozi zašto je to baš tako. Prvi razlog jeste zato što u svom ormaru imate previše trendy komada. Dakle, trendovi su cool, trendovi su super, pratite ih onoliko koliko smatrate da treba, ali tu nastaje problem ukoliko imate previše komada koji su, jel da, samo sezonski. Znamo da trendovi dolaze i odlaze vrlo brzo. Dešava se da se trendovi zadrže godinama, ali to su samo neki komadi koji su više klasici. Zaista smatram da ukoliko možete da uklopite određeni trend u svoj stil, da ga i primenite, zašto da ne, malo osvežite svoj stil i svoj garderobe. Međutim, ukoliko su komadi koje imate u svom ormanu uglavnom trendy, pričamo o nekim modelima koji su specifični, neki print koji je specifičan, neka boja koja je specifična određene sezone, a već sledeće sezone se ne nosi. Ukoliko budete smatrali da ti komadi više nisu popularni i više ne želite ih nositi, naravno, nećete izabrati taj komad jer vam je eto, možda već i dosadio. I onda ćete završiti sa gomilom garderobe, a opet nekako nećete moći to da kombinujete jer, kažem, možda vas je prošla volja zajedno sa trendom. Često kada neki komad garderobe vidimo na internetu, želimo da ga imamo i onda ga kupimo i nosimo i samim tim ako je jako popularan i ako puno ljudi taj isti komad nosi i često ga vidite, u nekom momentu će vam postati pa previše i da ga gledate i previše da ga nosite. Drugi razlog zašto verovatno ne možete da sklopite svoje odevne kombinacije jeste ukoliko u svom ormanu imate previše boje. Svi smo krivi i svi smo pravili tu grešku da mislimo ukoliko kupimo što više boja i što više boja posjedujemo u svom ormanu, da će nam biti lakše da se obučemo, to jest da sklopimo odevne kombinacije. Međutim, to je totalno pogrešno. Prvenstveno jer ne stoje nam sve boje dobro i verujem da kada obučete neku boju u kojoj ne izgledate dobro, da samim tim taj komad garderobe i ne nosite toliko često. Druga stvar jeste ukoliko imate previše jarkih boja i ako su teške za kombinovanje. Moj neki savjet jeste da izaberite boje koje vam dobro stoje. Ne morate pratiti neki minimalistički stil, ne morate vi birati neke boje za koje smatrate da ne pristaju vašem tenu, ne pristaju vašoj kosi i slično, vašoj boji očiju, to je veoma bitno. Izaberite neke boje za koje smatrate da vam dobro stoje. Jednostavno uzmite komad, prislonite ga u sebe i vidjet ćete da li izgledate isprano ili ne, da li vas ta boja osvežava ili vas mrači. I jednostavno, kad izaberete dobru nijansu, gledajte da ostali komade garderobe budu u pet različitih nijansa, ali približnih sličnih nijansa koje su zgodne za kombinovanje. Istina je da print zaista podiže i osvežava svaku odevnu kombinaciju. Ali šta se dešava kada kupujete previše garderobe koja na sebi nosi neki print? Zamislite sad da u svom ormanu, ili možda imate, ne morate ni da zamišljate, imate cvetni print, tufne, leopard print, generalno animal print i da su vam svi komadi takvi. Opet smatram da će biti jako, jako, jako teško da napravite neki super outfit, a da možete da iskombinujete svo to šarenilo. Još jedan dodatni savjet i nadovezam se na one boje, ukoliko, na primjer, u svom ormanu imate pet nijansi koje vam odgovaraju, gledajte da i print koji izaberete, bilo da je cvetni, animal, tufnice, šta god, gledajte da je u istim tim nijansama, u istim tim bojama, jer ćete onda baš super moći da iskombinujete komad i da ga nosite na više načina u više različitih kombinacija. Također, greška koju često svi mi pravimo jeste da ne kupujemo odeću koja je prikladna našoj građi. Naprimjer, ukoliko vam određeni komad garderobe ističe mane, a vi ga opet iz nekog razloga kupite,
Razmislite koliko često ili koliko često već znate odgovor na ovo pitanje nosite taj komad garderobe. Jer svaki put kada obučete, vi vidite te svoje mane, ne osjećate se dobro u toj garderobi i naravno ne nosite taj komad. Moj savjet bi bio da gledate ukoliko imate neki višak, da izaberete komade koji prikrivaju taj višak, komad koji ističe ono što je lepo na vašem telu. Ne kažem da trebamo da se stidimo svog tela, ne kažem da trebamo da nešto krijemo, ali opet mislim da odevanje itekako danas može biti lako i veoma ukusno ukoliko izaberete pravi kroj. Sad mogu da se nadovežem na prethodni razlog, ali ukoliko vam odeća ne stoji dobro, postoji mogućnost da vam neće biti ni udobna i ukoliko birate odeću koja je atraktivna, a ne osjećate se dobro u tome, ukoliko su vam, ne znam, štikle neudobne, farmerice previše tesne, košulja koja se konstantno otvara, dakle, bilo koja stvar da vam stvara neku nelagodnost, da se ne osjećate prijatno, verovatno tu stvar nećete nositi često, nećete nositi dovoljno i, kažem, opet ćete završiti sa gomilom stvari, a vi ne želite ništa da obučete, znate, bar mi žene imamo te momente da se 100 puta presvučemo jer ništa nije to, posebno u onim danima kada nas nešto boli ili kada nam nije sve onako potaman, dobro je da imate udobnu garderobu koja vam dobro pristaje. Ovaj razlog sam i spominjala u svom videu kada sam savjetovala kako da šopingujete. Ostavit ću vam link ispod ukoliko želite da pogledate taj video. Prilično je star, ali se ja tih pravila i dalje pridržavam, tako da možda neko može biti od koristi. Ukoliko garderobu na sniženju kupujete samo zato što je jeftino, u fazonu ste dobro, nije bitno da li ću obući ili neću, bitno da je jeftino, kupit ću, nema veze, to je zaista pogrešno, jer često ćete završiti sa garderobom na kojoj i dan danas visi etiketa. Recite mi da li imate takve komade u svom ormanu, pišite mi u komentaru ispod pošto me strašno zanima. I onda shvatite da jednostavno to nije komad koji zaista vam se dopada. I mislim da je bolje da kupujete manje garderobe, ali da zaista kupujete komad koji želite da nosite svakog dana. Sigurna sam da postoje ti neki komadi za kojim vam, što se kaže, srce zakuca, zalupa, jel da? Kad mi srce drnda za nekim komadom, onda znam da je to pravi komad i da ću ga sigurno nositi do dokle god bude mogla, dokle god mi bude pristajao ili dok se ne bude raspao. Tako da savjetujem da ipak birate komade koji vam se jako, jako dopadaju i eto da možete da kombinujete iz dana u dan i da budete srećni kada ih budete nosili. Jedan od čestih razloga zašto vam je teško da sklapate odevne kombinacije jeste ukoliko u svom ormanu nemate dovoljno basic, tačnije svedenih odevnih komada. Sad kažem, ne mora vaš stil biti potpuno minimalistički i ne mora vaš stil uopšte biti u tom fazonu, ali u svom ormanu bi bilo mnogo, mnogo lakše da posjedujete određene basic komade. Ja sam u prethodnom modnom videu pričala o prolećnim komadima koje možete imati u svom ormanu i koje će vam olakšati odevanje, ali verujem da su ti basic odevni komadi veoma potrebni. Dakle, ja sam zaista neko ko vam neće reći ovo morate ili ovo ne morate, ali mislim da su nam jednostavni komadi potrebni u smislu, ajde, vratimo se na razlog broj 1. Imate previše trendy komada. Ti trendy komade će se lakše kombinovati ukoliko imate, ne znam, belu majicu, basic komad. Ili ako imate previše nekih boja, ukoliko imate svedenu belu crnu majicu, bele crne pantalone, farmerice, lakše ćete iskombinovati i te boje. Za print isto tako važi. Dakle, moj negdje savjet je da prvo napravite tu neku osnovu sa basic, to jest ja više volim da ih zovem svedenim komadima i onda nadograđujete sve ostalo. Nadam se da vam je ovaj video bio od koristi.
Nadam se da ćete primeniti neki od ovih saveta i nadam se da ste naučili nešto novo. Poenta je da ne završimo sa gomilom garderobe u svom ormanu koja jednostavno tu stoji. Ja se uvek trudim da odeću koju ne nosim poklonim, doniram. Možete i na primer prodati ukoliko želite da zaradite dodatni novac, jel da, ili da ga uložite ponovo u neke komade koji vam se dopadaju, ali poenta je da nam garderoba ne stoji u ormanu jer znate da ima puno ljudi kojima je potrebna i sa kojima možemo podeliti. Ne bih previše da vas zgnjavim, ali i sa te ekološke strane mislim da nema potrebe da gomilamo garderobu i da pravimo smeće. Probajte eto da reciklirate svoju staru garderobu ukoliko smatrate da nije više nosiva. Hvala vam puno na gledanju. Vidimo se uskoro u nekom od narednih videa. Ukoliko niste zapratili ovaj kanal, učinite to sada, naravno, ukoliko želite. Ili ako smatrate da ovaj video treba da čuje neko od vaših prijatelja, poznanika, rođaka, kogod da ima problem o kom sam danas govorila, obavezno prosledite ovaj video. Ljubim vas, budite mi pametni. Ćao!